Meni je žao. Stoga ja nisam u takvu. Skoro da jeste. Skoro da jeste. A niste. Aj, nije. A da sam ga uhvatio. Aj, da. Prvo bi ga zamrzao. Onda bi ga dali na sjecko na kockice. I sipao u viski umjesto leda. A možda bi ga sipao i u ice kafu. To mene radi. Ti osvode ptičice moja vodena. A Petme se više neće pojavljivati ni na jadi, ni u snu. Sada je gotov samo posljednja. Super mate rečuvara. Možemo da odemo bilo gde i pokupimo bilo šta, a naročito sve. Sve! Tako je tako, a jeste tako, onda nemojte ovdje da sedite, izvedite moje lutke u provoz. One se hrane zlom, a treba ih neobično grče. Svet je jedno grozno ništa, ništa. Idite i cepajte ga uzduž i popreko, uzduž i popreko ga cepajte, cepajte ga uzduž i popreko. A gospodo, da naš uvaženi lutkari svi na akciji poziva vas jednu divnu šetnju. To trguje da se pripadi. Baš sad matce. Izvolite, ali morat ćete bez mene. Ajnovite se. Sam nešto da obavim. Ne čekajte me! A no, vidimo se među dragim kamenjama. A gospodo, there is no business like dirty business. Ili u slobodnom prevodu, šta je ono beš? Džokerove bande se nastavlja. Preživeli očevici svedoče o ogromnim lutkama koje za račun ove bande izvršavaju zločine. Policija je nemoćna jer ne može da pronikne u rezon detar zločinaca. Strah se uvukao u Gotham City. Na stotine poziva za pomoć. Na stotine dramatičnih SOS poziva upućeno je zaštitniku grada Batmanu, ali se on nije prijavio. Stanovnici Gothama se pitaju da li se Batman uplašio i pobegao. Da li se sklonio u svoje sklonište pred novom i moćnom bandom koja hara gradom? A nije li Batmanu istekao rok superheroja? Nije li pokopao svoj rezon detar u ime nekog banalnog razloga? A možda je vreme da Gotham City potraži novog zaštitnika. Mnogo je pitanja na koje naši dragi sugrađani nemaju. Ali zato smo tu mi, kako naša televizija ekskluzivno saznaje. Batman je protekle noći doživeo težak poraz u susretu sa Džokerovom bandom. Dok ovo javljamo, više nije pitanje da li će nas Batman zaštititi, već da li Batman uopšte ima šanse da preživi, pa da li je uopšte živ. Ovog trenutka na zdravlju sveti još jedan poziv za Batmana. I još jedan, verovatno uzalud. Opljačkana je i druga Gothamska banka. Batman je izdao Gotham. Batman je kukavica koja... Upravo dobijamo vest da je opljačkan tržni centar na putu Zaro. Batman je folirant. Ostavio nas je na cedilu. Mi smo budale što smo verovali jednom ludaku u kostimu štišmiša. Gad! Batman je kukavica! Batman, nek se nosi. A gde je Batman? Vremi mi opremo opred. Gospodine, ubedili ste me da vas čak i u ovakvom stanju ne odvedem u bolnicu. Posljednje što ću učiniti da vas pustim na ulicu. Batman nije kukavica. Ne želim da gledam kako Gotham propada. Savjetovao sam se da ću da ga štitim ma po koju cijenu. Gospodine! Jok, meni šta je? Postoji igre u kojima igrači nisu ravnopravni. Bojim se da je ovo jedna od njih. Bio sam dete, ali dete koje tek treba da osjeti ljepotu života. Imao sam divne rodine. Svaki tren sam imao od jutra za doručkom, do večernjih
pamtim kao neke godine ranije. Majka je volela stih. Bog čuda veruje, taj čuda i stvara. Duboko mi me urezalo u pamćenje. Bašta detinjstva puna staza, jedini deo sveta u kome sam uvek sigurno. A onda, gledao sam svojim očima kako mi ubijaju roditelji. A bio sam nemoćan da ih zaštitim. Majka je pala na korak od mene. Padajući s nožem u grudima, otac mi se samo blago usmehnuo. Kao da je hteo da mi kaže nešto. Zato sam naslede posvetio život borbi protiv zločina. Da nikada niko, kao ja, moja majka i moj otac ne osjeti nemoć pred zlom. Gospodine, da li znate ovu priču o 5 putova koji se ne mogu slomiti zajedno, a koji se lako lome, jedan po jedan? Znam to bi ja. To je korisna i poučna priča, gospodine. Pljačka draguljarnice Tipani je u toku. Napunit ću hatu piserima i neću izlaziti danima. Kako mi ovo stoji, ja? Nisam dobro. Da me ludo ne uzbuđi u kope. Sigurno bi smo od tebe. A kad neko radi ovako odmeno radnji, morao bi da zna bar neko opet stvari, dakle? Ti zaista ne želiš da tu pucam, jeli? Da se mi smira život, žena, deca, na vikend u prirodi, a seks utorkom. Seks! Seks! Dakle? Nemojte, gospodine! Spavaš! Prodaje se za tipa bez mana i straha, a ovamo predaje se čim nešto šušne. Kako će te šale kositi svi 9 života na svetu? A uzgred, kako šta provod? Mi idemo dalje, stigli nas. Baby. Samo policije, molim. Ovdje neodoljivi džoker. Neodoljivi sa J. Neodoljivi sa J. Kako su tvoji? O, mali još štuca. A daj mu malo šećera. A uzgled da ne zaboravim. Dolazimo da opljačkamo muzejsku zbirku. Pa da, a kultura je pola zdravlja. A i nemojte bežati da se naše lutkice poigraju s vama, odnosno mislima. Bye bye. Ostani ženic, idemo! Različnici! Ostavili ste čitavo bogatstvo. Zar hoćete da ga neko ukrade? Nikoga neće ukrasti dok sam ja ovdje. U kući noktini ću ja. Pokušavala sam na 1000 načina da doprem do tebe. Proganjala sam kamerama. Pravila specijalne emisije o tebi. Jurila sponzore. Uključivala se s lica mesta. Učinila sam sve da ti skrene pažnje na sebe.
tom decu. Smisao života. Ali nije vredelo. Onda mi je pala na pamet suluda ideja. Bol srca je obično samo korak do ludila. Upetljala sam se u zločin. Delimično zbog uzbuđenja, ali prvenstveno da bih privukla Batmanovu pažnju. I eto sad si tu. Na tvoju veliku žalost, Selina. Kad izađem iz zatvora, bit ću i suviše stara. A možda je ovo umorno da ti ovo kažem. Da ti ovo prosto pred noge. Mislim da sam zaljubljena u tebe, Batman. Lutke ponovo napadaju. Jedini čovjek koji to može da reši je Lutka Čaromen. Ali, Selina, pre toga ćeš morati u zatvor. Pa dobro. Ali pre toga ćeš morati da me uhvatiš. Da me uhvatiš, Bat! Uhvati me, Bat! Uhvataj me! Batman je dobio teški bitku. Kao igračku. Da ste mešala kada igračka postane igračka plaća. To nije Luka. On je samo spolja Jerome. U njegove glavi živi zagonetač. Kako? Ovako. Godinama sam se trudio da zaustavim tog ludaka, da prekopao po ljudskom mozgu i nisam uspeo. Moramo brzo Lutkara da vratimo do kraja. Treba da reprogramiramo sve što mu je zagonetač učito u mozgu. Misliš li da će izdržati? Nadam se, jedino on može da zaustavi Lutke. Gde sad sam? Idemo, kreni. Počinjem, Bat! Hajde. Ovako, gospodine Vink. Gde sad sam ja? Ovako, gospodine Vink. Još malo. Hajde, neko, žuri. Koliko još ima? Žuri, hoš. Još! Samo malo, gospodine Vink, samo još malo. Ja ovo kraj, slika. Nije, kako žuri. Samo malo, gospodine Vink. Koliko slika? Kraj. Ustavi. Ustavi. Nisu. Gospodine Vink. Gospodine Vink. Sad me. I can move. I can talk. I can walk. Gospodine Vink. Gde sam to ja? Gospodine Vink. Batman! Pa to To znači... znači da ste slobodni, gospodine. Ali ona je Ne, bila... gospodine Vink, ne, ona više nije Nisam sigurna. se Umeđu vremenu su konstruisali monstrume koji tiranišu čitav grad. Ja? Oni ćemo hitno ti zaustaviti. Idemo. Ali usebno molim, bojim se da je to nemoguće. Želite da spasite gotovo? Ma ne mogu da spase. Niko ne može. Lutke su tako konstruisane da ih jedno živo biće ne može zaustaviti. Ali ko može? Usebno molim, bojim se niko. Celina. A u stvari... Pa da. Samo lutke mogu da zaustave lutke. Klin se klinom izbija. Otprilike. Mislite da... Da. Pa šta čekam? Samo trenutak. Vidite, ovo je još jedan suludi zagonetačev pronalazak. Sprej za oživljavanje. Zagonetačev da. Vratit će mu se kao bumerang. A sad, usudno molim, izvolite u moje pozorište. Samo trenutak. Želim da ostavim starim poznanicima jednu poruku. Možemo da kreći. Gospodine Vink, što počinemo? Idemo. Uvaro!
koja sam imao u glavi. Pa ko zna što me je upogomilala takva je gručulija? Koga milala moja se pretvori u njega u pičurinu sa južnog pola. Ivani! Kada se sad pobijate kad plivam u novcu. Samo ne tačno. Da. Proveri ga lijek nešto enigmatoru. Nemoguće. Moj enigmator je nepogrešan. On učitava ljudske misli preusmerava ih. Sada ćete vidjeti moje misli. Moje su misli jasne kao dan. Pinokio. Šta mu je? Nemam pojma. A šta mu je? Ne znam. Kolikim parama mogu gradonačelnik bilo gdje? A nešto mi govori da ćemo da bežimo dane cipe. Ja da bežim od Batmana. Ja koji sam svojim rukama. Šokaju, nego mači gadom šišpiću i da ću se poći kao ovaj idiot ovde. Batman. Velika zabuda. Sumra kriterijuma. Pomanjkanje ukusa novih generacija. Lepši sam od njega. Jesi. Pametniji sam od njega. Jesi. Energičniji sam od njega. A jesi. Mišićaviji sam od njega. O. A u izvesnom smislu. Šta on tu imaš, prijatelj malo? Samo ludu idiotsku sreću. Sreću! Ali sreće plemeni... Povuki! Šokaju, ako odemo negdje daleko odavde, možemo da umnožimo ovaj silni novac, smislimo savršen plan i vratimo se po Batmanovu glavu. A jesi li siguran u to, ptičice moja vodena? Siguran sam da pakujem lovu. Pakuj sve. Pakuj sve. Prilikom pakovanja bilo kog sadržaja vašeg pravila je osmišljen raspored.